Ekipa Radija S posjetila je vrtić Dečija radost u Svilajncu, koji je najviše oštećen u poplavama. Mjesec i po dana posle poplava, prosto je nezamislivo da je ceo ovaj teren bio pod vodom. Ali kad smo već ušli u vrtić, shvatili smo koliko je bila snažna bujica vode koja je uništila hiljade kvadrata. Ove poplave nisu promenile samo živote dece, već i roditelja, baka i deka i vaspitača. Ovaj deo gdje mi sad stojimo, iza nas je vrtić, taj deo je najniži u Svilajncu i tu je bilo jako visoka voda, nešto preko metar i po voda je bila u tom delu. Tako da je vrtić mnogo oštećen. Pa tu je voda bila znači nekih metar i po, znači to je bilo kao jedno ogromno jezero. Nije moglo da se prođe ničim sem čamcima. Nalazimo se ispred jedne od soba gde su boravila deca jaslenog uzrasta. Svaka naša radna soba za boravak dece ima prostor ispred kao jednu manju terasicu i stepenište kojim su deca mogla slobodno da silaze i da se penju. Bujica je bila toliko jaka da je prosto potkopala samo stepenište i taj plato terase i odvojila ga od samog zida i vrata ulaznih, odnosno izlaznih od terase, tako da smo morali i sva stepeništa i sva platoa na terasama da također srušimo. Treba dosta vremena to da se suši, jer je nivo vode bio jako veliki, krenulo je, ljudi imaju razumevanja, prosto su, kogo dođe, bude zatečen situacijom, neko u neverici kad vidi šta je voda za sobom ostavila, drugi u neverici kako smo uspeli da koliko toliko sve ovo dovedemo u neki pristojani normalan izgled da se boravi, pre svega za ove radnike koji ovde rade, ne možemo dozvoliti da sve ovo okolo bude izvor i zaraze i da bude koliko toliko i sanitarno, i higijenski, i zdravstveno, bezbedno i sigurno za rad ljudi koji će ovde dolaziti ovih dana. Većina dece je kod baka i deka na selu, jer je i dosta kuća uništeno. Mali broj se nalazi u osnovnoj školi gde je napravljeno samo privremeno rešenje. Deca jedva čekaju da se vrate svojim vaspitačima u svoj vrtić, ali za to je neophodno sve. Apsolutno sve nam treba i od materijala za krečenje i od materijala za kanalizaciju i za vodovodne instalacije i za električne instalacije. Naravno, potrebni su i stolarski radovi, vidite i sami, sve su to prozori, velike su to bile staklene površine, vrata unutrašnja, sanitarne instalacije, pošto su nam i sanitarne instalacije također dosta oštećene. Naravno, tu je i kompletna oprema za kuhinju, za vešernicu, jer su mašine, sami motori u mašinama za sušenje i pranje veša su bili u vodi. Naravno, tu je i oprema za boravak i dece, od stoličica, stolova, krevetića, posteljnog grublja, didaktike, igračaka i sve ono što nam je potrebno, garderobnih ormarića, klupica. Ne postoji drugi vrtić u Svilajncu. Ova deca nemaju gde od septembra. Zato svi treba da pomognemo koliko možemo, da im vratimo osmeh. Teško da će moći da se nadoknadi to u potpunosti, ali normalno svako ko je voljan da pomogne, dobrodošao. Isto tako bih ja apelovao na građane, na ljude, dobre volje, ukoliko su u mogućnosti da nekim svojim sredstvima pomognu, znači izgradnju tog vrtića, da se ponovo sanira, da taj vrtić što pre i što brže može da se privede funkciji. Kogod je u mogućnosti, koliko može, na koji način može da pomogne, da osposobimo vrtić, jer zaista svima znači, ne samo onima koji imaju malu decu, mnoga deca će tek da dođu, znači neke buduće generacije, a i zaista mislim da je vredno, ne samo da bi neko imao posao da tu radi, nego pre svega zbog te dece. To je stvarno onako jedna dirljiva scena. Mi se nismo videli po meseci i po dana, oni su bili kod svojih baka, deka u selu. Znači, deca, prosto, hiljadu stvari bi da mi kažu. Čak me jedna devojčica pozvala i da dođem kući kod nje da se igramo. Tako da, stvarno, to je ono što volimo da radimo, to je naše najlepše zanimanje. Tim poslom se bave stvarno ljudi koji vole taj posao. I evo i sad kad sam došla da ih obiđem, oni su me svi sa osmehom pogledali. Puno mi je srce. Zato su Radio S i Forma Ideale napravili akciju u formi za dobra dela, gde zajedno sa vama
obnavljamo vrtiće u poplavljenim područjima.